ekologija je nauka koja se bavi odnosima između živih bića i njihove životne sredine, jel? I u tom smislu je moje zanimanje vezano za ekološke studije, odnosno proučavanje živih organizama u njihovoj životnoj sredini i njihov odgovor na promjene u životnoj sredini. U tom smislu ono što je za nas najveći problem jeste uticaj čoveka, jel? Mi uglavnom boravimo i radimo na istraživanjima u nezagađenim, odnosno nenarušenim ekosistemima, koliko god to moguće. I tamo pokušamo da proučimo kako se ponašaju životinje i na koji način je odnos između životinja i njihove sredine u onim ekosistemima gde još nema uticaja čoveka. Imamo tu privilegiju što živimo u dobu kada imamo dovoljno sredstava, imamo dovoljno znanja i dovoljno tehnologije da možemo da proučimo te kompleksne interakcije. Međutim, s druge strane, još više smo privilegovani pošto po našem mišljenju smo možda i poslednje generacije koje će to moći da rade. Šta ćemo ostaviti za sebe, to je pitanje, ali za sada smo barem na Balkanu u prilici da možemo da nađemo takve ekosisteme gde možemo da radimo sa nenarušenoj sredini. Jedna od tih sredina gde mi radimo jeste Prespansko jezero, odnosno ostrvo Golem grad, koje mi zovemo raj na zemlji za životinje, gde ima jako mnogo kornjača, jako mnogo neotrovnih zmije, odnosno ribarica, jako mnogo posluka i mnogo guštera. I mi već 14 godina radimo na tom ostrvu. Jedan potez čoveka može da uništi sve. Naprimjer, preterani izlov ribe u Prespanskom jezeru kao dobro. Ljudi moraju da žive od ribe, oni su zavisni od toga, ali ukoliko preteraju sa prevelikom ili preintenzivnim izlovom ribe, znači čitav ekosistem je poremećen i ptice koje su jako značajne, tipa kormorana i pelikana, pa i vodene zmije, odnosno ribarice, koje zavise od ishrane ribom. Znači sve će to biti poremećeno i mi smo i primetili taj trend da ima pad brojnosti ribarica na Prespanskom jezeru. To je samo jedan pokazatelj, a ima jako mnogo pokazatelja na koji način čovjek može da utiče. Hvatamo zmije, u vrećice ih stavljamo ili hvatamo kornjače, neotrovne zmije, sve jedno, stavljamo ih u vrećice, onda kada se vratimo u kamp najčešće, onda ih merimo, znači proveramo njihovu dužinu koliko su porasle, posle markiramo i kornjače i zmije, znači obeležavamo svaku jedinku kako bismo ponovo mogli, kada je uhvatimo, da znamo da je to ta jedinka, svaka jedinka ima svoj broj, znači markiran na jedinstven način i onda ih puštamo. I u nekim slučajevima radimo neke specifične testove ponašanja. Znači kornjače da li se brže prevrću, sporije prevrću. Radimo efekat stresa, znači uzimamo krv i radimo hormonski status jedinke, koliko utiče istraživač na stres kod jedinke kada je hvata. I već smo utvrdili, i ranije je dokazano, ali i mi smo pokazali da je nivo stresa jako mali. Znači one su gledamo da što kraće s njima radimo, da ih ne stresiramo i da čim završimo sa njima da ih pucimo na isto mesto gde smo ih uhvatili. Najčešće studije koje mogu da ukažu na neke efekte u životnoj sredini, odnosno u njihovom staništu, traju po 5 do 10 godina. I tek posle 5 do 10 godina možete reći da došlo je do poremećaja u odnosu na neko stanje koje je bilo pre tih efekata. Najčešće su to, nažalost, uticaje čoveka, mada mi smo vrlo oprezni kada kažemo da li je to možda promene u ekosistemu, došlo do promene količine plena u staništima, tako da smo mi uvek oprezni koliko kažemo da čovek utiče. Ali definitivno je utvrđeno da na velikom broju staništa i po samom kvalitetu staništa i po stanju životinja možemo da kažemo da smo blizu toga da budemo na evropskom nivou, ne po smislu zaštite, nego u smislu uticaja na populaciji i na njihova staništa. Potrebno je jako mnogo raditi na edukaciji stanovništva. I to mislim da nema efekta raditi, odnosno mnogo je slabiji efekt da se radi na odraslim ljudima. Odrasli ljudi imaju svoja predubeđenja, svoja način razmišljanja na koje je jako teško uticati. Najbolji efekt može se postigne sa decom od 5, 6, 7 godina do 10, 12 godina. Oni su otvorenog uma, ne plaše se, nemaju predubeđenja, nemaju strahove i na tu decu je jako dobro uticati i tu može se postigne veliki efekt da kažete da to je zbog toga bitno, ova kornjača je zbog toga bitna, ova zmija je zbog toga bitna, zašto je bitno da se sačuva neko stanište, neko jezero, neka reka, neka bara. Nažalost, odrasli ljudi
reaguju vrlo negativno, nekad dolazimo u konflikt sa ekonomskim interesima, ljudi žele da spase prirodu, odnosno da imaju zdravu životnu sredinu oko sebe, ali ako se to kosi sa njihovim ekonomskim interesima, onda zaboravljaju sve. Većina ljudi razmišlja, pa dobro, ja sam to video i šta me briga za dalje. Možemo i tako da razmišljamo, samo je pitanje koliko će onda drugi moći da shvate i posle nas šta smo imali na ovoj planeti Zemlji.